Dragi gledaoci, evo nalazimo se u jednoj klinici u samom centru prestonice. Ovde nas je pozvala jedna provokativna dama koja je bila učesnica realitija i koja je upravo uradila operaciju ugradnje silikona u zadnjicu. Sad ćemo vidjeti kako se ona osjeća i šta sve ima kod nje novo, jer je stvarno dugo nije bilo u medijima, a publika je voli. Moja sagovornica je Snežana Bogdanović. Zdravo Snežo, kako si? Dobar dan, evo, nije loše, imala sam tu intervenciju, malo oporavljam se i tako. Kako si se rešila na ovaj korak? Pa, nekako uvek sam imala želju da uradim zadnjicu, ne znam, jednostavno volim da uložim u sebe. Reci mi, je li bolelo, moraš da nam kažeš? Jo, jeste, jako, evo, bukvalno oporavljam se, baš treba da idem u apartman, bit ću malo u Beogradu narednih 7 dana... Da, reci mi, a kako ide oporavak? Koliko ćeš se oporaviti, šta sad, da smeš da sedneš, da moraš da ležeš uvek? Pa ne smem da sedim, ne smem da sedim jedno, 2 nedelje, moram da ležim na stomaku, ne smem da se oslanja, malo je oporavak baš sad zeznut, ali dobro, izdrži se, sve zbog lepote, naravno. Lepota boli, si mi rekla. Da. Reci mi, ti jako lepo izgledaš, evo, može i kameraman naš da snimi celo telo, stvarno si izgledala i lepa. Sad sam otečena i nije dobro, baš to. Dobro, vidjet ćemo ti kad posle oporavka. Naravno. Reci mi, šta si ti sve radila od operacije? Mnogo si pisala o tvojim operacijama. Pa radila sam grudi 2 puta, nos u Istanbulu baš prošle godine, malo korekcije lica i evo sad zadnjica, opet zakazano u februaru, intervencija još jedna, ne znam da li da kažem, ajde, grudi, bit će... Dobro, lepe su ti grudi, ali ja hoću još veće. Pa misle su tamo. Ne, uvek može više. Misliš? Da, a reci mi, je li ima kraja onda tim operacijama? Nema. Čuje se mnogi cure navuku na to. Nema, ja se navukla sam se jako. To ti isto kao vučeš. Ja, pa, te malo strah razumeš od tih anestezija, nije to bezazvano? Pa nije me strah, ne, ne plašim se toga. A da li znaš uprilike okvirno koliko si potrošila na sve te operacije? Pa sad mogu ti reći oko 25.000 eura, sve je ukupno, da. Znači kao neka garsonjerica. Može garsonjera, da. Koliko si vodila sada? Da. A kako komentarišeš, mnogi su pisali da ti kopiraš Maju Marinković, ali ona je nedavno ugradila silikonu u zadnjicu. E pa, ne kopiram je, ali ona mi je nekako draga, jako mi je lepa i gotivim je, baš mi je ona onako nešto najlepše što se može opisati kakva devojka treba da izgleda. Da, znači ona je to nekaj tvoj idol, ali tako, a i drugarica, poznanica možda. Pa da, pričali smo, družili smo se i tamo u zadruzi i to sve, nju baš volim, ona mi je nekako najbolja od svih. Lepo. A i nećemo samo operacije, mi idemo na druge teme. E sad, Snežo, mnogo se pisalo o tebi prošle godine, baš ti bila glavna tema medija, ono, oko Zadruge 6. Zašto si ti nestala iz medija? Zašto se povukla? Pa, prvenstveno, povukla sam se i zbog porodice i nekako sve spontano je bilo. Nisam baš želela da budem nešto u javnosti, taj javan život, to mi je sve bilo nekako previše za mene. I samo sam se jednostavno povukla i to je to. Ali, Bože zdravlja, možda ću biti od sledeće godine malo više. Pa da vam reci, mnogo se pisalo na tvom bekstvu iz Zadruge. Zašto ti rešila bežiš? Kako je došlo do toga? Pa došlo je do toga najgore ta glad, previše ljudi bilo, nisam pronašla sebe tamo, jednostavno nisam mogla u tako zatvorenom prostoru da budem i nehigijena, sve je onako baš loše. A da li si uspela da rešiš probleme sa produkcijom? Jesi li te tužili nešto? Ništa. Sve sam rešila s njim, a sve je okej i to je to. Znači, dobrim sa odnosima? Da. Da li pratiš ovu elitu? Pa, pravo da ti kažem, slabo. Baš slabo. Mnogi kažu da su dosadne, su i po tebi dosadne. Pa jes, imala sam i ja ponudu da uđem, ali nekako odlučila sam se ipak ne. Nekako je bez veze. Bila je prošla bolja. Da, pa jeste. Recimo, ima neko ti zanimljivo, si pričao na Aneli? O tom Asmino, Stani, šta misliš o Stani? Pa nije. Pa Stani mi je, šta znam, lepa je devojka i to, a nemam neko mišljenje, šta znam. E, reci mi sad za Elitu, či imala si ponudu, zašto nisi ušla zbog ovih operacija koje si imala zakazane? Baš nisam, jer sam imala te operacije, pa opet imam u narednom periodu i baš jednostavno nisam bila u mogućnosti. Ali, kao što si rekla, možda te opet vidimo uskoro. Pa možda, nikad se ne zna. Dobro. Ti takođe važiš za jednu zavodnicu. Za tebe si pisala da si momcima
Lomila kola, telefone, da, šta je nešto? Šta je što najskandalozije što si radila? Pa, slomila sam momku G klasu. Ako se može reći da je to nekako najviše. Ali jednostavno, ja sam ljubomorna, posesivna. Ne mogu. Ja stvarno kad nekoga volim, ja sam u stanju sve da uradim za njega. A šta je on tu radio? Te prevario? Šta je? Jednostavno mi se nije javio na telefon. Zamisli da me je prevario, šta bi onda bilo? Znači, nisi da ti sigurna da ne bilo došlo do prevare? Nije došlo. E sad ovako, Kristijan Golubović. Šta sad imaš da kažeš o njemu? Ili ti si izjavljivala da si zaljubila u njega, da se i ti njemu sviđaš? Šta je to iskreno? Dobro, to... Kristijan mi je jako simpatičan i jako ga gotivim. Baš smo se družili u zadruzi i sve. I baš ima klipova smešnih sa njim i baš mi je nekako ono poseban. A ti se sviđa i dalje ili... Ne, sviđa mi se i dalje. Ipak on ima ženu, decu i to, tako da ne. Znači, to je za tebe gotova priča. Ne bi ga sad. Da, da, da. Ne bi sad, ne. Jako si ona pričala da će onda ostavi Kristijanu zbog tebe? Pa da sam ostala u zadruzi, možda bi svašta bilo, pošto sad nisam, onda ne. Možda neki sledeći zadruzi. Možda se sretnemo. A Bora, Santana i Milica? Pa ne bi njih nešto da komentarišem, prvenstveno zato što Milica me nešto prozivala, tako da to me uopšte ne dotiče mišljenje nebitnih osoba kao što je ona, ne bi da komentarišem. Dobro, ali imalo je nešto između tebi i Bore pre? Pa to je pre nešto bez veze, ali ne bi o tome da pričam. Dobro, Amatora, jesi stvarno imala emocije prema njoj ili je to više bila neka medijska priča? Nisam, to je više medijska priča, ipak ja više volim muškarce, to je bila samo šala neka. Kad si u zatvorenom prostoru, mnogo je dosadno i to je to. Reci mi, da li si sad zaljubljena, ali ima neki momak? Nemam nikoga, trenutno sam slobodna, čekam da se oporavim pa da idem u neke nove pobede. Kakvog to momka tražiš? Kakvog tražim? Pa jednostavno ja volim momke da su onako istetovirani, da idu u teretanu, ali privlače me nekako kriminalci i tako. Moraju da budu opasni, znači, ja? Da. Ja, dobro. I recimo ako za kraj, koji su tvoji planovi za budućnost? Znači, eto, tih par operacija ili mnogo operacija? Pa čekam prvo da se oporavim, pa ću vidjeti neki privatni biznis, možda nešto otvorim, ali ne bi još da pričam. Najbitnije mi je da dođem sebi, da idem sad u apartman, pa vidjet ćemo. A biznis plan je neki biznis, možda neki reality? Pa može i to da se desi, o tom potom. A jesi razmišljala o snimanju pesme? Mnogi su te neke zadrugarke snimale pesme. Pa da, ne, nisam o tome stvarno. Dobro, mogli bi bar da glumiš u nekom spotu? Pa u spotu sam imala raznih ponuda i to, ali nisam o tom potom. Sad, kad prođe sve, grudi, nove, sve, pa možda odem, da. Hvala ti puno, divna si, evo samo za trenutak se okreni jednom da vidimo premijerno, evo, morat ćeš malo staviti kosu, da vidimo premijerno, eto, to je ta nova koja je to veličina? 900. 900, to je više nego Maja što je stavila. Da, malo više. Znači ti si sad rekorderka srpske pozadine. Jeste, malo. Dobro, želim ti brzo oporak, stvarno si divna i vidjet ćemo se uskoro, nadam se. I hvala vam. U nekom bikiniju da te vidimo. Može, naravno. Hvala vam puno. Hvala ti. Ćao.